izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Na konstitutivnu sednicu Skupštine grada Beograda čekalo se više od dva meseca, a 19. februara završena je maltene i pre nego što je počela. Zbog nedostatka kvoruma, odnosno zbog toga što se nisu na sednici pojavili odbornici Srpske napredne stranke, ona je odložena za danas. I dok opozicija ne prihvata rezultate zbog kojih je i protestovala danima nakon održanih izbora 17. decembra, na zakazanu sednicu 19. februara došli su sa transparentima na kojima su izrazili nezadovoljstvo rezultatima. Kako pre dve nedelje nije bilo kvoruma, novi termin za prebrojavanje zakazano je za danas, gde će stranka sa najviše osvojenih odborničkih mesta, Srpska napredna stranka, sa svojim koalicionim partnerima pokušati da obezbedi neophodnu većinu od 56 odbornika. Međutim, ako u tome ne uspeju, Beograđani će opet da izađu na birališta. Kakva je situacija danas uoči održavanja sednice? Razgovaramo sa Ivanom Miletićem, političkim analitičarom. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, gospodine Miletiću. Ali prethodno... Pre nego što krenemo na razgovor, ajte da počnemo od naše Ivane Jovanović, koja je ispred Skupštine grada, gde čeka početak sednice. Ivana, da li će Beograd danas dobiti vlast ili ćemo ipak na vanredne izbore? Dobro jutro kolege, dobro jutro svim našim gledovicima. Kako ste i rekli u najavi, konstitutivna sednica koja je trebalo da bude formirana 19. februara odložena je zbog nedostatka kvoruma. Ono što je sigurno jeste da je današnja sednica zakazana za tačno 10 sati i predsednik privremenog organa grada Beograda Aleksandar Šapić rekao je da bi trebalo sednica da počne na vreme, a da će se on medijima obratiti upravo na ovom mestu kao i 19. februara oko 9.45 i kako je on naveo, reći će sve potrebne informacije. Ono što je takođe važno da kažemo jeste da je i predsednik Srbije Aleksandar Vučić pre dva dana iz Tirane naglasio da on lično neće menjati svoj stav i da smatra da bi trebalo ići na nove izbore, ali da će danas tokom popodneva razgovarati sa svojim kolegama iz Srpske napredne stranke o tome da li će danas uopšte biti održana konstitutivna sednica ili će se pratiti zakonski rok, odnosno u drugog i do 3. marta da se zna da li se ide na nove izbore ili će sednica biti konstituisana. Takođe, prema informacijama koje imamo do sada, trebalo bi da za nekih pola sata predsednik Srbije Aleksandar Vučić se sastane sa predstavnicima liste Mi glas iz naroda Branimir Nestorović i sa njima da pokuša da napravi dogovor. Takođe, njima je i pre desetak dana dat rok, evo, upravo tih 10 dana od 19. februara do danas, da se odluče o tome da li će sa njima formirati gradsku vlast ili će se zapravo ići na nove izbore. Međutim, oni su umeđu vremenu došli do razlaza te stranke. Takođe, odlazeća predsednica vlade Srbije Ana Brnabić je takođe izjavila da je veliki pritisak članova SNS-a na predsednika Srbije Aleksandra Vučića da se danas formira gradska vlast. Međutim, kako ona smatra, danas neće doći do toga, već će se ići na taj zakonski rok i pričat će se i razgovarat će se sutra i preko sutra o tome, dakle, u danima vikenda, a najstariji odbornik i predsednik gradskog parlamenta, Toma Fila, je takođe istakao da ukoliko danas ne dođu svi na sednicu i ukoliko opet ne bude foruma, definitivno će se ići na nove izbore. Ono što je na dnevnom redu jeste definitivno izbor verifikacione komisije za potvrđivanje odbornika mandata. Takođe, trebalo bi da se izabere i predsednik parlamenta kao i potpredsednik parlamenta, ali i sekretar. Dakle, to su neki uslovi za konstituisanje Skupštine. Takođe, da podsjetim, na izborima koji su održani 17. decembra odbornici SNS-a, dakle, lista SNS-a dobila je 49 mandata, lista Srbije protiv nasilja 43 mandata, koalicija NADA 7 mandata, zatim Mi glas iz naroda Branimir Nestorović 6 mandata i stranka SPS-a dobila je 5 odborničkih mesta. Prema zakonu o lokalnoj samoupravi, Skupština treba da se konstituiše u roku od dva meseca od održavanja
održavanja izbora i to bi trebalo da bude tačno 3. marta. Ukoliko se konstituiše Narodna skupština, predsjednik Narodne skupštine dužan je da raspiše nove izbore u roku od mesec dana, a u roku od 45 do 60 dana da se također da raspišu izbori, odnosno da se održe izbori. Da li će tako biti, naravno, ostaje da vidimo. Mi ćemo ovde pratiti situaciju neko vreme. Dakle, ja ću samo još jednom ponoviti, za neki pola sata predsjednik bi trebalo da se sastane sa predsjednicima liste Mi glas iz naroda i tokom čitavog dana će se razgovarati o tome. Vidjet ćemo da li će sednica biti danas konstituisana ili će doći do novih izbora, ali svakako najverovatnije da će se ići na taj zakonski rok do 3. marta. Da. Zahvaljujemo Hvala. Se, Ivana. Gospodine Miletić, umeđu vremenu od odlaganja sednice, dogodilo se da se pokret Branimira Nestorovića podelio kao amebe na još oko dve ili tri frakcije i da zapravo pokret koji trebalo da bude tas na vagi, to pitanje da li može da bude. Šta su vaše procene uopšte da može da se desi danas? Da. Čak se malo i smejemo ovdje. Da, ne, da, da, ima, sad sam se sjetio i po gradu kruži vic, apropo profesora Nestorovića, najsmešniji pokret na svetu u istoriji svih političkih pokreta. Ja. Da, to je interesantno. Znači, ja i generalno gledano, stvarno u našoj novijoj političkoj istoriji, ovo je prvi put da se desilo da se prvo, da bljesne neki politički pokret nijotkuda, i da onda u vrlo kratkom vremenskom periodu oni se ne snađu u svim ovim političkim kombinacijama i jednostavno se raspadno, sino čujem da su raspali na tri frakcije, ne na dve. Tako da, dajmo im još malo dana pa će taman, koliko ih ima. Klasičan primjer, dva Srbina, tri partije, jel da? Da, tačno. Ali to je nedostatak, pazite, oni su u suštini realno gledano grupa građana. I sad, kad vi imate neku grupu entuzijasta koji su nešto želeli da urade, njihov plan je bio malo drugačiji, ali ih je iznenadio rezultat i onda u toj celoj priči se nisu snašli. Plus tu kada dodate malo i novac u celu priču vezano za dobijanje novca na osnovu ostvarenih izbornih rezultata, a niste napravili vrlo stabilnu infrastrukturu političku organizacionu sa upravnim odborom, sa sistemom kontrole, onda tu nastane ta situacija. Sad smo svi došli u ovu priču, ali da se vratimo na Skupštinu grada, što je naša tema. Generalno gledano, ja mislim da se većina analitičara, uglavnom, retko ću naći nekoga ko se ne slaže, se slažu da će ovi izbori biti ponovljeni, odnosno novi izbori, ili zovimo je kako hoćemo, za Skupštinu grada, i da je to nešto što je pred nama. Mislim da i sama ovaj detalj da je gospodin Šapić zakazao konferenciju za štampu 15 minuta pre nego što treba da bude održana sednica, nam daje neki signal. Skoro da je jasna poruka. Tačno. Mislim da je zbog toga i čak i sam predsjednik Srbije, kao što reče vaša reportaža iz Tirane, rekao da je i on misli da je najbolje rješenje u celom ovom haosu. Jer pazite, šta je problem? Problem je ako vi se oslonite na ljude iz nekog političkog pokreta ili političke organizacije ili grupe građana koji je nov, za koje ne znate ko su, šta su, koji su im jasni politički ciljevi. Vi sad sa njima trebate da napravite neki politički dogovor na duži vremenski period, a svesni ste da u roku od mjesec dana oni sada se krune kao onaj kukuruz, što bi se reklo, onda vi nemate stabilnog pregovorača s druge strane, nego imate grupu individualaca sa kojim praktično ponaosob morate da pravite dogovor za svaku tu... Ali pazite, ajde da se ne izgubi nada, da tako kažemo. Ne mislim koalicija nada, nego u smislu formiranja gradske vlasti. Tehnički postoje? Pa tehnički postoje, naravno. Znači, kao i prošli put, pazite, i prošli put je bilo tesno. Jest. I ja mislim da je bilo, ajde da kažemo, prebega sa strane POKS-a, ako se ne varam, dva ili tri odbornika su podržali formiranje gradske vlasti i tehnički je to bilo izvodljivo, ali mislim da je na nekom političkom nivou doneta odluka da bi se napravila jedna stabilnija vlast, jedna stabilnija vlada, jer je zaista potrebno doneti odluke o vrlo važnim infrastrukturnim projektima, naročito Expo 27, znači izuzetno važno, veliki projekat i vi ne možete da uđete u takav jedan veliki i skup projekat na međunarodnom nivou projekat, ne na nacionalnom nivou, a da ulazite u neke vrlo nestabilne političke kombinatorike, gde onda dolazite u situaciju da ćete pred tom međunarodnom zajednicom da, kažem, izblamirate politički, a to vam ne treba, jer
svi će se složiti da predsednik i sadašnja politika ima izuzetno dobru međunarodnu političku kombinatoriku. Možemo da debatujemo na unutrašnjem planu kako to funkcioniše, ali na međunarodnom imamo vrlo jako stabilnu priču. Zato smo i dobili taj Expo. I s obzirom da je Expo definisan kao vrlo važan infrastrukturni investicioni projekat. Na nacionalnom nivou. Na nacionalnom nivou, ali je deo grada Beograda, jer se radi u Surčinu, jednoj od opština grada, je izuzetno važno da Skupština grada Beograda stoji iza toga na organizacionom nivou, jer će oni biti oni koji će sprovesti manje više ili nadzirati to da bi se ubrzale procedure, pa ste mora se izgraditi cijel jedan novi grad, da se donese infrastruktura, kanalizacija, vodovod, svašta tu ima da se radi i zato je važno da grad funkcioniše vrlo stabilno u narednih 4 godine, a ne samo godinu dana ili da imate tu nestabilnu situaciju. U narednih, dakle, to je zakonski rok je 45 do 60 dana. Grad će voditi prinudni organ. Ono što se sad spominju neki datumi, moguće dakle, da će se možda prispojiti lokalnim izborima u ostatku države, da će možda da bude, pominje se 21. april, ali zanimljivo, pominje se i 28. april, to je vikend pred praznike, dakle ove godine Uskrs i 1. maj se spajaju. Da, puno dosta ljudi, dugo traje, jeste. Jeste, da. Sad je nezgodno što je dosta ljudi već. Poslije i Đurđevdan. Da. Ko će na izbore? I sad puno ljudi je platilo već aranžmane, u toku su sanjski popusti i sada to znači da bi moguće tog 28. izlaznost mogla da bude manja nego što se očekuje. I onda bi bila kompletno druga kombinatorika. I kome odgovara manja izlaznost? Pa manja izlaznost najmanje odgovara ovako manjim partijama, znači velikim blokovima, znači Socijalističke partije Srbije, Srpska napredna stranka, pa i ovi ako ostanu i dalje oni u kombinaciji Srbije protiv nasilja, njima to najviše odgovara, tim velikim blokovima. Manjim strankama, da li su to zavetnici koji mogu da se pojave na sceni, da li ove dve, tri mi, kako će već da se zovu i ostali. Svi mi, možda. Svi mi, da. Njima će to najmanje da odgovara. I to je sad ona matematika koju će političari razmišljati, jer ipak demokratija je pitanje matematike. Na kraju dana brojevi su važni, jer u demokratiji jedan glas definiše postojanje vlasti u narednih 4 godine. Imali smo to i ranije u vreme Borisa Tadića, vi ste imali da je on praktično držao vlast do poslednjeg momenta, pre nego što je došlo do onih prelomnih izbora, sa, ja mislim, 2 poslanika viška. Ali to je demokratija, to je svuda u svetu. Nekada vi imate i manjinske vlade koje vladaju i koje imaju dogovor ko će u parlamentu ili skupštini da ih podrži. I onda se pravi drugačija kombinatorika i podela vlasti ili kako se deli taj politički kolač. Sad sam se setio na izborima onim prethodnim lokalnim kad je u Vranju beše kad je zajednica Mađara dobila. Da, evo imate i tako, jeste. Znači svašta može, znači, svašta može da se desi to je demokratija, pa ste pitanje matematike. Dobro, kad ste kod brojeva, ajde da podsjetimo, dakle 110 ukupno mandata je potrebno odbornika za vlast u Beogradu. Na izborima Srpska napredna stranka 49 i osvojila SPS 5. Govorim samo da je tehnički da mi ne kažemo bit će izbora. Ja sam rekao, samo većina analitičara može, da se slaže da će da, biti. Srbija protiv nasilja opet s druge strane je osvojila 43, koalicija NADA 7 i eto svi Nestorovići, da se malo našalim, 6. Da. Dakle, tehnički je izvodljivo i jedna i druga strana da napravi većinu, da budemo realni. Ali mislim da se neće niko dogovoriti. Mislim da su... Ili su se već dogovorili da će ići... Ja mislim da je već odlučeno, jer ono što može da se vidi iz svih... Zato kažem, nema ni podele među analitičanima. To znači da je vest prozujala, da kažemo, na neki način. Ali, kao što rekao, tehnički je izvodljivo, u demokratiji je sve moguće, imali smo situacije nakon prethodnih izbora, ali je situacija bila vrlo jasna, znači, bit će nam jasno, u 15 do 10 imamo konferenciju za štampu, pretendenta na mesto gradonačelnika Jelena Šapića, ili on je sad predsednik tog veća, kako se zove, koji upravlja gradom Beogradom. I bit će nam jasno nakon te konferencije za štampu šta će se desiti. Ako slučajno dođe do održavanja te sednice,
onda je moguće, jer je tajno glasanje, pazite, u tajnom glasanju je moguće da imate prebege i od ove strane Srbija protiv nasilja, dvoje, troje da podrži, znači kao što je tu što je bilo, da, ne mora oni, može i ova koalicija NADA, kao što je prošli put su se oni pokazali kao najtanja linija gde su oni isto prošli put mogli da formiraju gradsku vlast, ali je bilo prebega iz te koalicije NADA, koja je isto, čim imate neku koaliciju koja ima više organizacija unutar, imate mogućnost da neko tu... Kad se neko zove NADA, znači nadaju se. Nadaju se da će nešto da urade. Da, a što se tiče samog izbornog zakona, mislite da će doći do nekih promjena u ovoj mogućoj kampanji za gradski izbor? Pa ja lično se uvek zalažem da mislim da je došlo vreme da se promene ti izborni zakoni. Pored toga što smo videli i u ovom izveštaju OEBS-a koji je došao je vrlo jasno rekao da je potrebno da se promene neki izborni zakon i oni su definisali tačno šta, ali ja mislim da smo mi dovoljno dugo u demokratskom procesu, već 30 godina to kod nas traje, a sadašnji sistem koji imamo manje više je uspostavljen nakon 5. oktobra. I mislim da je vreme za redefinisanje opšte te političkog sistema, pa čak i da se razmotri, ali dobro, ovo se radi o lokalnim izborima, pa je mnogo lakše ako se menja sada, jer je to prioritet u suštini, ali za kasnije isto treba razmišljati na republičkom nivou, uvijek postoje ti glasovi da li nam je potrebna Srbija kao jedna izborna jedinica ili više izbornih jedinica, da bismo imali predstavljanje onih ljudi iz drugih krajeva, ne samo da imamo beogradizaciju politike i tako dalje i tako bliže, ali ja mislim da je odavno došlo vreme da zaista politički sistem moramo da reorganizujemo. Ovo su zakone koji su doneti 2009. recimo, 2011. znači u vreme kad je sadašnja opozicija bila na vlasti, a oni se bune protiv tih zakona, što nam dovoljno govori da je vreme pojelo te zakone i da zaista treba da se napravi jedan dobar razgovor kako da redefinišemo politički sistem. Mislim da i sam sistem organizacije političkih partija je dosta komplikovan, on je namerno napravljen u ono vreme da bi se sprečila Srpska napredna stranka. Pazite, to je cijela filozofija u vreme Demokratske stranke Borisa Tadića bila da se napravi puno tih zakonskih obstrukcija da bi se u ono vreme sprečila Srpska napredna stranka da praktično dođe na vlast. Oni su ljudi došli, ali oni imaju nasleđen sistem koji je takav. Zato je sada vrlo, vrlo teško formirati nove političke organizacije, što vidimo sa organizacijom Mi. Vrlo komplikovano, traži se 10.000 potpisa. Ako učestvujete na izborima, traži se da dajete depozit, da praktično unapred imate pare za kampanju. Ako vi unapred imate pare za kampanju, šta će vam pare iz budžeta i tako dalje. Isto i postavlja se pitanje kontrole biračkih spiskova, dakle koja na spisku u kojoj nije. Da, to je isto zakon iz 2009. godine. I pitanje prebivališta, kako možete da glasate u dva grada? Loše zakonsko rešenje koje je napravljeno još 2009. godine, koje je, opet se vraćam na tu priču u vreme Borisa Tadića, kada su pravljene namerno te obstrukcije, i to je što je, ali ako nam pokazuje da su svi sada, da kažemo, nezadovoljni i da postoje problemi. Drugo na što treba obratiti pažnju, taj zakon je napravljen pre nego što je urađena digitalizacija i matičnih knjiga na osnovu kojih je birački spisak urađen, odnosno digitalni birački spisak. Tako da zakonsko rešenje koje imamo je napravljeno za papirnu dokumentaciju, ajde da kažemo, i stari sistem vođenja biračkog spiska. Umeđu vremenu smo mi mnogo toga uradili da se unapredi administracije u Srbiji, što svi možemo da vidimo kroz e-upravu, ako ništa drugo, i samim tim treba sada razmisliti kako da se ta nova tehnološka rešenja koja postoje u državnoj upravi sada preslikaju i na taj stari zakon koji je napravljen za jednu drugu vrstu administracije i zato dolazi do tih nekih tehničkih problema, što je uobičajeno svud u svetu. Nije to ništa novo kod nas, mislim, realno gledamo. Ajde za sami kraj da vidimo, da ispoštujemo i formu zakonsku, jer još je ostala potencijalno nedelja kao poslednji dan za formiranje vlasti u Beogradu. Ako ne dođe do toga, onda od ponedeljka šta se dešava do novih izbora? Od ponedeljka ćemo ući u zakonsku proceduru raspisivanja novih izbora. To je realno gledano. Ovo veće, privremeno veće, će nastaviti da vodi grad Beograd na isti način kao što ga vodi od kad je Šapić, gospodin Šapić, podneo ostavku kao gradonačelnik. I onda će ići na parlament, moramo malo da sačekamo i da se formira, mislim, dobro, parlament Srbije, taj deo i moramo, jer mora neko da raspiše izbore, a to je predsednik Skupštine Narodne Republike Srbije, tako, Narodne Skupštine. Tako da ima tu dosta toga tehnički što treba da se desi.
ali ćemo imati te izbore koji će biti, kao što su rekli, treba voditi računa da će biti u vreme praznika ili nešto, je opet politička kalkulacija s jedne strane, a s druge strane opet treba razmišljati da li će sad i opozicija da se buni i da kaže, a to je namerno urađeno i onda, znači treba malo istišati tenziju u društvu, što mislim da je vrlo važno i da je to nešto na čemu predsjednik Srbije manje više i poslao signal da je vrlo važno, zato se insistira na tom i legalitetu i legitimitetu, da bi moglo da se ode i pred međunarodnu zajednicu, jer mi imamo vrlo nezgodne pregovore vezane i za Kosovo, imamo opšte geopolitičku situaciju koja je nezgodna, gde Srbija pokušava da se izbori za svoju sadašnju poziciju koju ima, što smo videli u Tirani, vrlo uspešno. Znači, to su neke stvari u kojima treba voditi računa, jer uvek će svako koristiti, ako ništa drugo, neke administrativne probleme da vam kaže da vi niste dobri, da bi vam ugrozili neku vrlo ozbiljnu stratešku poziciju na međunarodnom planu. Imamo gomilu izbora koji će biti ove godine u celom svetu, američki, ruski, evropski, znači sve se dešava u nekom kontekstu svaka tri meseca i mi ćemo neku suklopiti u to priču, verujem, kao dobar primjer. Pa neka prođe u najboljem mogućem. Dakle, što se tiče ove post-izborne kombinatorike, dakle, u ovom trenutku znamo da ništa ne znamo, saznaćemo uskoro. Da, saznaćemo vrlo brzo, da, evo imamo sat vremena. Sigurno, da, bit će prilike da se još razgovara o ovoj temi, jer nije ništa završeno još. Tako je, hvala vam, ovo je bio gospodin Ivan Miletić, politički analitičar.